onoga šta smo opisali da je rad. Meni je okosnica šta je prirodno, šta je veštačko, ali ću ja da postavim i neko pitanje koje se tiče rada koji će biti izložen. A ti ćeš pitati ono što si naumio da pitaš i što misliš da je... Upravo to što smo rekli. Dobro. Što si sad rekao. Pričali smo dosta o jednoj od ključnih tema u tom radu, to je odnos prirodnog i veštačkog. I sam naziv tog rada se, tako i, negde to koristi tu sintagmu veštačke tvorevine. I sad, meni se tu nameće niz pitanja. Baš sam razmišljao kako bi mogli da počnemo tu priču, šta je ta razlika između prirodnog i veštačkog, da li je čovek, to je meni ključno pitanje, da li je čovek i dalje deo prirode? Jer ako jeste, nekim možda logičkim tokom razmišljanja, možda sve što čovek proizvodi, sve njegove izume i sve njegove rukotvorine možemo da posmatramo kao negde izvedeni deo prirodnih stvari. Ali opet za to se koristi izraz artificijalno ili veštačko. Sve što je napravljeno rukom čoveka. To samim time već nas vodi u jednu antropocentričku poziciju da je čovek u središtu svega. Zato se vraćam na to pitanje, kako ti gledaš na to, na tu ulogu čoveka, da li je čovek i dalje deo prirode ili nije, i možda da tako počnemo da razmišljamo i da dođemo do toga šta je veštačko, jer u prirodi može da se nađe neki fenomen ili neka pojava koju bi mogli da nazovemo, ajde uslovno rečeno, neprirodno, koja deluje kao neka anomalija, kao neko iskliznuće, kao nešto što je napravljeno, pa deluje neprirodno, da kažem i možda veštački. Sama priroda može to da stvori. Šta je onda razlika, šta je tu ključno, šta se sad tu dešava? Kako ti to tumačiš iz tvoje neke perspektive? Pa ne znam, na primer, meni je to zanimljivo uopšte kada se traži smisao šta znači reč veštačko. Dakle, neki sinonim za to jeste izvedeno. E sad, ono što je prirodno zapravo jeste nešto što je u prvobitnom iskonskom obliku, netaknuto, nemodifikovano i tako dalje. Tako da, možda sama, kako kažem, pozicija kako mi posmatramo šta je prirodno, šta je veštačko, nije zapravo ni moguće. Jer mi ako smo, ljudi, mi ćemo uvek krenuti iz perspektive, pa da, ja moram da krenem iz svoje perspektive. Ja ću uvek biti egoistična u tome i naravno da ću razmišljati o tome da ću se solidarisati sa prirodom, sa drugim vrstama i tako dalje, ali zapravo ću uvek krenuti iz perspektive kako ću ja da se bolje osjećam u svom prirodnom okruženju. Čak i ako činim nešto što smatram da je ekološki ispravno, da ja brinem za svoju sredinu, opet krećem iz perspektive da ću ja da se osjećam bolje u toj prirodnoj sredini, jer ću ja nju da činim bolje. Tako da mislim da razmišljati uopšte iz pozicije koja nije egocentrična, odnosno antropocentrična, je nemoguće, a opet šta je prirodno, šta je veštačko, meni je zanimljiva konstatacija od Žižeka gde on stalno govori o tome kao nature is unnatural. I zapravo mi se non stop iznenađujemo nekim prirodnim fenomenima, a priroda je konstantno objektivna. I ona ni u jednom trenutku nije subjektivna sa nama, sad bit ćemo pored vulkana i vulkan će da nas poštedi zato što smo mi, ne znam, ljudi ili možemo da razmišljamo da je to nepogoda koja će da nas ubije ili tako dalje. Dakle, mi ne možemo da se izostavimo iz tog sistema, ali isto tako mislim da ne možemo ni non stop da obožavamo tu prirodu kao nešto što je netaknuto i van našeg konteksta. Dakle, ne mogu da razdvojim to da li je prirodno, da li je veštačko i zapravo ja se sve vreme oko toga i vrtim što ne mogu da razdvojim, ali tražim tu međuzonu, šta je ono što meni je najbolji privid tog između, ako mogu tako da kažem. Pa, na primer, zanimljivo mi je kad razmišljam o nekim stanjima koji mogu da se zamrznu. Na primer, preparirane životinje, gde zapravo životinje u nekoj prirodnoj poziciji, ali ona prolazi celu jednu formu procesa
Dakle, ona se preparira, njoj se vade neki delovi, ona se isuše i ona postaje jedan potpuno veštački objekat, pretežno u svrhu dekoracije, ali ona je zapravo, mislim, šta je ptica, preparirana nego prirodna stvar. Mislim, nekako ne postoji zapravo jasna granica i mislim da je tu najbitniji moment što ta granica ne može da se napravi, ali uvek može da se modifikuje, da se iznova istražuje, bar i meni to zapravo motivisajuće. Sad, ja kako gledam na stvari, uvek, naravno, postoji uvek ta neka granica, ali čovek, ako se danas posmatra kao, da tako kažem, geološka sila, koja je uticao da se izmeni čitava jedna epoha, holocen, na primjer, ako možemo da govorimo o tom antropocenu kao jednoj geološkoj epohi, gde čovek je presudno uticao na promene ekosistema, uticao na biodiverzitet, na izumiranje vrsta, da je to sve čovekovo delo. Kako sada mi možemo da posmatramo to što je izvedeno, dakle ono što je, da tako kažemo, veštački, što je čovekova tvorevina, kao nešto što je sastavni deo prirode, ukoliko ima negativne efekte, ukoliko potencijalno može čak da ugrozi i život ne samo čoveka i čovečanstva, nego i svih drugih živih bića. I tu sad meni se nameće jedan ključni problem kako možemo da, što se u teoriji kaže, što kaže T.J. Dimos, da dekolonizujemo prirodu. Jer sve što mi pričamo, da stavljamo uvek naš, što ti kaže, egocentrični pogled ili, da kažem, antropocentrični pogled u središte, moramo nekako kao svesna bića da pomerimo, da sami, ako imamo tu sposobnost da se izmestimo iz te pozicije, jer ukoliko smo sad u tom nekom darwinovskom principu, u lancu ishrane mi sad ti prvi predatori i onda smo mi ti kao čovečanstvo koji smo zauzeli, okupirali prirodu, priroda postala nama resurs, što nije uvek kroz istoriju posmatrano na isti način. Znači, priroda sada nama predstavlja kao resurs, kako možemo da mi osmislimo jedan neki, da kažem, modus vivendi između čovečanstva, znači živog i neživog sveta, ljudi i ne ljudi, da budem precizniji, koji se razviju u prosvetiteljstvu. Tu je postavljena ta distinkcija gde je čovek, čovečanstvo postavljeno središte i napravljena je ta razlika. A sada u nekim posthumanim teorijama, na primjer Osip Bredati, govorimo o mogućnosti ili Donna Haraway suživota. To je ono sad to granično, da kažem, ne možemo možda da se izmestimo i da posmatramo iz pozicije ptice, ali opet imamo tu mogućnost i kapacitet da teoretski promišljamo mogućnost suživota ljudi i ne ljudi. I sad ti, na primjer, ako vidiš neki fenomen kao što je crni labud, koji ti potpuno deluje, ono što sam na početku rekao, možda čak i neprirodno, jer nije sam po sebi toliko običajne prirodi, kako da se odnosimo prema tim pozicijama i kako da napravimo negde tu varijantu simbiotičkog, što bi rekla Donna Haraway, odnosa između prirodnog i između ljudskog i neljudskog. To je negde mene uvek zanimalo i zanima me gde ti možeš u tvom radu da postaviš te granice, što si rekla. Koja je to srednja linija i kako je povlačiš? Naprimer, lednik koji se topi. Naravno, posledica je ljudskog delovanja, industrijske evolucije i tako dalje, znači imamo milion razloga zašto je došlo do klimatskih promena i zašto su sad onda toliko ubrzane, da je to delo čoveka. Ali šta se dešava, ko je taj period hibernacije, šta se dešava sa životom, da tako kažem, bilo kog živog bića? Znači, preparirana životinja, da, ali ona je pored toga što je nekada bila životinja postala funkcija, postala je recimo ukras u muzeju. Da. Kako sad sve to u svom radu možeš da, previše pitanja, ali kako možeš recimo taj neki okvir da... Pa zapravo mislim da je sve opet stvar percepcije s koje se kreće. Naprimjer, ako razmišljamo u kontekstu nečeg neočekivanog, spomenuo si crnog labuda, ja bih svakako tebi htela da pitam nešto vezano za to. Sad je pitanje da li je crni labud rijetkost, da li ću ja to postaviti da je to jedna neočekivana pojava ili zapravo to očekivana pojava koju sam ja već unapred okarakterisala da ja nju ne očekujem u svom nekom domenu.
Dakle, ako pričamo, na primjer, da je to metafora za neke istorijske događaje koji menjaju potpuno dalji tok sveta i tako dalje, da li zapravo su to neočekivane stvari? Da li mi na svakodnevnom nivou imamo neke neizvesne situacije od našeg individualnog nahođenja? Dakle, kad ustanem ujutru pa se iznenadim što mi se nešto desilo u kući, do toga kada izađem na ulicu, do toga kada sretnem crnog labuda. Dakle, mi smo konstantno u nekim neočekivanim pozicijama i želimo da te neočekivane pozicije zapravo pripitomimo, da nikad ne budemo u faktoru iznenađenja. I sad u tom kontekstu, kad posmatram uopšte to, da li postoji suživot, kako mi to možemo da percipiramo, šta je život, šta nije život, nekako je, ja mislim, opet stvar tog, ne mogu da kažem balansa, jer balans je nešto što je onako univerzalna kategorija, svi želimo da budemo u balansu, uravnoteženi i tako dalje, ali zapravo opet je pitanje šta je balans. Da li je balans onako kako se ja osjećam ili se 10 ljudi osjeća u disbalansu, a 10 se osjeća u jako dobrom balansu, pa smo mi napravili balans. Tako, na primjer, razmišljam i o klimatskim promenama. Dakle, one se dešavaju i ja nisam ekolog i ja sad mogu da gledam neku statistiku i da kažem aha, pa stvarno od 60-ih godina se vidno vidi da se led brže topi, da je veće zagađenje i tako dalje, pa šta se desilo, pa koliko ljudi na planeti. Pa sam ja non stop po nekim brojkama, ali zapravo mene kao umetnika to i ne zanima, jer je meni to broj koji može da mi bude motivisać da razmišljam o tome, ali zapravo isto vreme može da me disponira, jer mi jako dugo treba da razumem uopšte tu statistiku, ali ja zapravo krećem iz pozicije kako se ja osjećam kad pomislim da nečega nema ili kad pomislim da će nečega biti. Dakle, kako se ja sad osjećam ako pomislim da jedan deo kontinenta neće biti za par godina. Da li sam ja u tom delu kontinenta? Ako nisam, meni je to potpuno jedno apstraktno područje. Ako sam ja imala kontakt sa nekim prirodnim fenomenom i pomišljam, aha, njega više neće biti uopšte na planeti Zemlji, ja više neću moći da dolazim na tu reku, da imam leto, da imam zimu, kako sam imala u detinjstvu i tako dalje, onda dolazim do nekog ličnog konteksta u svemu tome. I to je zapravo pozicija za promatranje. Dakle, kao neka scenografija svega toga kako ja možda spekulišem da će to biti u budućnosti. Ali sad, da li ja mogu tu razmišljati o suživotu i kako tu sve mogu napraviti neku distancu i povezati sa svojim radom, jednostavno mi je uvek zanimljivo to da pokušam da nađem nešto što mene intrigira, ali da ne dam odgovor, nego da tom intrigantnom situacijom zapravo ja sebi postavim dodatne odgovore. I onda kada je u pitanju rad, na primjer, koji se bazirao na tome da se led topi, tako što ima neki, kažem, banalni proces, da se led topi kad čovek priđe, pa se opet pravi, pa zapravo tek kad se istopi voda, onda dolazi do jasnog prikaza da su to klimatske promene i tako dalje, ta crvena alarmantna boja i tako dalje. Zapravo ja tu razmišljam iz pozicije čoveka, da li sam ja krivac što se sve to dešava, da li mi smo ti koji više ne razmišljamo o nekoj etici u svemu tome. Mislim da je opet pitanje prirode, života, suživota sa drugim bićima, pitanje etike. A onda je pitanje gde je naša ideologija da bismo mi mogli da pozicioniramo tu etiku. U drugom kontekstu svaka vrsta je egoistična sama po sebi i gleda da preživi i da ima moć adaptacije i u tom kontekstu čovek funkcioniše. Ali sad koje mehanizme adaptacije on primenjuje da bi ostao živ i koji su to materijali koji njega podstiču da na taj način se adaptira, to je sad to pitanje koje je možda najizvedenije, odnosno najveštačkije u celom ovom kontekstu. Da, ali jako bitno to je odmah nas odsere kad kažeš problem je etike. Čovjek je društveno biće. To sad imamo složene društvene teorije koje bi objašnjavaju dinamiku života, suživota, organizovanja i različite načine društvenih formacija koje mogu da se opet karakterišu kao veštačke. Znači, šta je sad veštačko? To su svi konstrukti koje prave ljudi, država, granica i tako dalje, kao što je sama navodiš. Mene zanima šta je onda, evo, baš kad kažeš etika, šta je po tebi neka današnja pozicija umetnika i koja je, da li postoje odgovornost
odgovornost, neka etička pozicija umetnika koja bi trebalo da adresira izvesne probleme, pa ne nužno ekološke, nego uopšte društvene. Da li osjećaš tu potrebu da reaguješ, tako kažem? Pa, mislim da ako nešto karakterišemo kao savremeno, da ona mora da se bavi, da to mora da se bavi savremenim kontekstom. Da li u pitanju problematika, da li u pitanju pozitivni aspekt, da li u pitanju negativni aspekt trenutnog stanja, mora da karakteriše to trenutno stanje. Dakle, da nije neki zatvoreni sistem gde ja imam svoje imaginacije i bavim se samo svojim imaginacijama van konteksta koji zapravo čini moje prirodno društveno okruženje i tako dalje. Tako da mislim da svaki umetnik koji sebe može da karakteriše kao savremenim umetnikom, bavi se nekim angažovanim radom. Sad je pitanje opet jezik s kojim mi komuniciramo sa publikom i da li on sad postao polako autističan ili je postao nešto što mora da ima kustosa, da bi kustos mogu da prevede jezik umetnika, da bi zapravo šira publika mogla da učita to. Sad je i to pitanje, ako se bavimo nekim jako angažovanim radom, koji zapravo treba da budi svest u našem društvu, a jedna prosečna publika ne može da učita moj rad, onda se ja ne bavim time. Možda ja mislim da se bavim, ali zapravo se ne bavim time. Ako je meni potreban translator na neki način što jeste kustos posrednik između publike i umetnika, onda ja mislim da ulazim u stanje problematike. Tako da u tom kontekstu mislim da svašta nešto nazivamo angažovanim, ali angažovano nije nešto što je potpuno individualno i nešto što može da razume samo umetnik. I da tu nekako treba da se podvuče crta. A sad koji je to jezik komunikacije koji će umetnik sam naći, mislim da je to i oblik inteligencije. Sad mi se svi trudimo i težimo da nađemo taj oblik komunikacije, ali pitanje ko stvarno dođe do neke suštine ili dođe do konekcije zapravo sa publikom, da se publika osvesti ili porazmisli ili da prosto ima reakciju na taj rad. To je sad baš mene odmah asocira, to mi je zanimljivo zato što tu pozicija koju objašnjavaš dosta autorefleksivna, da tako kažem. Znači, postoji naravno medijacija, mi smo sad u jednom isceniranom, da tako kažem, prostoru, mi smo sada zapravo možda u tvom radu, mi smo u jednom ambijentu koji čini deo tvoga rada i kako onda ova interakcija tebi doprinosi dalje nekom promišljanju svojih perspektiva, svojih pozicija u temama kojima se baviš. Da li je moja tu negde uloga možda upravo to što kažeš medijatora, nekoga ko treba da isprovocira ono da je tako kažem radikalnije u tvojim razmišljanjima, da isprovocira neku misao, ideju koja će se ovatlotiti, da kažem, u samom umetničkom delu, ili šta onda mi ovde zapravo radimo, što bi doprinelo razumevanju čitavog konteksta za nekoga ko sad gleda i ko će gledati i slušati naš razgovor. Pa, ja mislim da zapravo je ovo jedan korak koji je meni bitan, možda je tebi bitan, ja ne znam, to ću te pitati, gde zapravo dolazi do neke iskrene interakcije. Jer sad zbog čega smo mi ovde, zbog čega sam ja konkurisala, zbog čega se dešava ova izložba, zbog čega je to na terasi i tako dalje, jeste i neki splet okolnosti, ali i jedan splet scenarija koji sam ja zamislila u svojoj glavi. Ono što meni jeste bitno, to je da ne smatram da kustos nije potreban ili da je uloga kustosa nebitna i ako se kustos pojavi u mom životu, to znači da ja nisam dobro prenela publici. Ja kustos uvek gledam kao analitičare jedne scene, koji će zapravo da može to usmere ili da konkretizuje ili će prosto napraviti jednu bazu, pa na osnovu nekoliko umetničkih praksi da naprave neku, odnosno da prikažu neko stanje, opet u nekom pretežno tekstovnom ili verbalnom kontekstu, ali mislim da u ovom smislu, što mi sad sedimo na terasi i pričamo, jeste odskočna daska za mene, jer ja zapravo nikad nisam ranije sedela sa nekim i na ovaj način pričala o radu koji trenutno nastaje. Mi ne znamo kako će ova terasa da izgleda za par dana i zapravo razmatramo sve moguće situacije. Ja sad tebi nekako iznosim sve svoje problematike, ali ono što meni provocira da nešto radim, ono što je meni motivisajuće u celom ovom procesu,
ali zapravo nešto može i ne mora. I sad ceo ovaj razgovor jeste super, jer nakon ovog razgovora ja možda kažem ovaj razgovor nije imao smisla da bude deo izložbe, ali je meni značio mnogo više što se desio. Ili možda terasa nije bilo dobro mesto da mi o ovome pričamo. Ili da li je terasa sad jedan veštački prostor koji smo mi napravili da simulira prirodni, ali zapravo se mi i u samom ovom razgovoru igramo s tim da li smo mi u prirodnom, da li smo veštački, da li je ovaj razgovor sad prirodno, zato što mi pričamo prirodno, ali zapravo mi smo znali da će biti razgovor, pa je on možda i malo veštački. Tako da mislim da je ovaj performans, mi zapravo non stop pričamo i dolazimo do nečega. Dobro, baš da, ovo sada se jako lepo artikulistao način na koji može da se sve interpretira šta mi zapravo radimo, jer čitav ovaj rad i proces nastanka rada je nešto što je meni fascinantno i što prvi put, da kažem, na takav način sarađujem ili diskutujem sa nekim umetnikom ili umetnicom. I mislim da je vrlo inspirativan zato što kroz razmenu ideja, a ne nametanje nekih stavova koji sam ja kao kustos napred osmislio ili predefinisao kao koncept izložbe i nametnuo ili pozvao umetnike da odreaguju, sada promišljamo o radu u nastanku. I jeste sve, čitava ova ekvilibristika, kako se lepo navela, između onoga što je možda prirodno iscenirano ili veštački, a mi diskutujemo o svim tim problemima, je i zaista čvorište problema koje ti promišljaš u svome radu. A to je šta je to zapravo veštački, šta je to izvedeno, šta je to i koja je uloga čoveka, koja je uloga čovečanstva u tome, to meni postaje sve više jasno. I mislim da može da bude plodonosno zato što kroz ovakve razmene profilišemo način razmišljanja i percepcije umetnosti u nastanku, da tako kažem. Da. Ne post festum, analitičke, što je obično, što kažeš, uloga kustosa, da sad lepo, da ja sad karikiram malo kustose koje ja najviše volim da karakterišem kao supermarket kustosi i turoperateri, odu u samoposlugu, izaberu malo ovog, malo onoga i malo onog sadržaja i naprave to tek tako neki miks mešanu salatu i to nazovu konceptom. Ne, mislim, meni je ideja i koncept ovog čitavog projekta, da tako kažem, i čitavog tog nastupa u okviru nagrada izuzetno zanimljiva i sam pristup i zato šta god ovo bilo što mi radimo, deluje da ima neku svoju svrhu. I deluje da ima neki razlog koji će doprinoti tvojoj dalji profilaciji unutar umetničke prakse šire ili uže unutar pozicije da li želiš ili ne da se svrstavaš u tu kategoriju ekološki osvešćenih umetnica ili nekih umetnica koje se bave nekim društveno-urgentnim problemima i pitanjima i tako dalje. Pa da, meni je zapravo ta situacija kada sam videla da sam ti mentor bila jako zanimljiva i izazovna, jer ja ne želim sad da definišem sa sobom aha, ovo je polje ekologije, a ovo je polje nekog drugog konteksta, a ovo je polje sa nekog drugog konteksta, dakle da dodelim samo sebi neku etiketu koju se vodi. Kažem etiketa, ne mislim ništa loše i naravno da ljudi koji se, to jest umetnici koji se bave ekološkim pitanjima imaju odlične radove, ima umetnika koji nemaju odlične radove po nekim mojim kriterijama, ali u principu, dakle, sad kategorizovati nešto na taj način, opet je pitanje koje su to kategorije. Mislim, jednostavno, mi jesmo nekako sad u eri konstantnih frejmovanja situacija, projekata, dešavanja, dakle moramo nekako to da složimo u jednu torticu da bi sad to dobilo jezik, opet pričamo jezik o komunikaciji, da su to mediji, da li su to društvene mreže, da li je to događaj u gradu koji ima milion događaja, pa mora da se izdvoji i tako dalje, ali da ne ulazim u to, u principu meni je bilo zanimljivo, zato što ja sam tebe upoznala kao neko ko je radio u muzeju savremene kao kustos, ali neko ko je krenuo sa različitim programima koji se baš bave pitanjem ekologije. I ranije sam slušala te razgovore koji su se bazirali gde dolaze razni stručnjaci, neki su umetnici, neki su stvarno ekolozi, neki su naučnici i zapravo se pravi jedna interdisciplinarna atmosfera kako se doprinosi zapravo rešavanju tog problema ili ne rešavanju, ali pitanje šta je tu sve problem. Tako da je meni u startu bilo jako izazovno što ću ja imati komunikaciju s tobom gde ja zapravo sebe i dalje ne želim da svrstam u tu neku kategoriju, a mi ćemo definitivno morati da dođemo do tog razgovora i do te polemike. I onda mene zapravo zanima
kada gledaš moje radove i kada pričam o mojim radovima, da li bi ti mene svrstao u umetnika koji se bavi ekologijom? Da, to je isto veliko pitanje i najčešće se te fiokice, tako kažem, te kategorizacije i postavljaju i to je neka poštapalica uopšte načina na koji se formirala istorija umetnosti od modernizma. To je večito ti izmi, kako se kaže. Sad smo došli u današnje vreme, kao u 21. veku, mislim i pre, u 20. i 21. veku, smo došli do tih otvorenih situacija gde se sad više govori o nekim diskurzivnim umetničkim praksama, gde se govori o problemskim okvirima kojima se umetnici bave. To je meni mnogo bliže. Sad, ako ja postavim jedan širi set problema, ako postavim neka pitanja, i ako nađem umetnike koji postavljaju vrlo slična pitanja kroz drugi medije, ako ja to postavim kao kustos, pitanje koje će možda biti, što je uvek kaže, neki prazan označitelj, koji neće imati tako jasnu ekološku etiketu, ali koji će imati metodologiju koja je uvažila sve te smernice održivosti, da se kroz jednu produkciju izložbe ne pravi dodatni karbonski otisak da ne zagađujemo. To je suština. Suština je metodologija i način rada, a teme i tematski problemski okvir ja bih svakako mogao da nađem u svim radovima kojima si predložila, nekoliko jako bitnih momenta koji bi mogli vrlo lako da se problematizuju u koncepcijama koje sam ja do sada razvijao u takozvanim izložbama koje se bave širim problemima životne sredine. Ne sad nužno ekološkim. Moj domen interesovanja teorijski je pre svega politička ekologija, dakle mnogo širi teorijski okvir, jer ona najčešća sintagma kao šta je ekologija, mislim bez nekih društvenih, rodnih, rasnih, klasnih i tako dalje odnosa, to je samo čisto baštovanstvo. To je ta fraza. Dakle, ne možemo tako da posmatramo. Dakle, ona proizilazi iz jedne čitave genealogije, nego da kažem, razvoja. Nije samo ljubav prema prirodi. Naravno, ne, nego razvoja koji vrlo ima jasnu liniju odnosa prema društvenoj pravdi, prema prostornoj pravdi i konačno prema klimatskoj ili ekološkoj pravdi. Tako da to je čitav sklop problema kojima se bavim i u teoriji i kustovskih praksa. Tako da vrlo lako mnogi umetnici mogu da se nađu u tom kontekstu koji promišljaju svoj rad na sličan način. Dakle, ta etiketa, ko što kažeš, najčešće je problem za umetnike koji ne žele da uđu u jednu jasnu i definisanu klasifikaciju iz više mogućih razloga. Jedan je zbog uslova koji bi, recimo, ja kao kustos nametno, a to je da se produkcija rada završi recikliranjem. Ako je to digitalni rad, digitalna štampa, da jednostavno ne ostane umetnici i da se ne prodaje posle na tržištu. To sada dolazi do mnogo kompleksnijih problema u čitavom umetničkom sistemu, ali govori o nekoj filozofiji, da tako kažem, metodologiji rada kao kustosa. I svakako mislim da tvoj rad ulazi u okvir i opseg ovih tema i da nije valjda slučajno što smo se mi ovde našli i što smo se ovako i kako su nas i ko nas je povezao do dinamici mentorstva, tako kažem, mentorskog rada, ali meni, opet ponavljam, je to izuzetno inspirativan proces, zato što bez ikakvog, tako kažem, onako, hijerarhijskog pozicioniranja, zajedno smo u ovome i na jedan horizontalan način promišljamo šta će se sve tu desiti, gde ja uopšte ne utičem na taj proces, nego samo otvoreno razgovaramo. I to mi je nešto što je do sada najprirodniji neki proces razvoja jednog umetničkog projekta u kome sam se slučajno sad ja zatekao kao možda učesnika, ne samo svedok. Da, pa definitivno si učesnik. Pa, na neki način. Pa da, u tom kontekstu uvek razdvajam te dve pozicije, dakle, ili ću krenuti iz perspektive da se bavim nekim pitanjem, ili ću razmišljati o materijalima koji su zapravo neko moje sredstvo izražavanja. Dakle, da li će to biti videorad, ili će biti štampa, ili će biti fotografija, ili će biti slika i tako dalje. I ja mislim da sam odustala od te ideje da se bavim reciklažom i reupotrebom. Naravno, reupotrebit ću kad god mogu, ali sad kad bi gledali ovu izložbu, ona ni malo nije ekološka. Dakle, ovde iskorišćeno 3 litre boje,
ovde štampa od 2 metra, jednostavno koristimo razna neka sredstva. Ja sam nekoliko puta dolazila u Beograd, jako mi je praktično, mogla sam možda jednim ili sa 2 dolaska da rešim nešto, ja ću doći 6 puta i tako dalje, ali mislim da uopšteno baviti se i materijalom i temom je jako kompleksna pozicija, opet iz ekonomskih razloga. I sad baš to što si ti spomenuo, pitanje je zapravo pravda i etika. Kad pogledaš da li finansijski, ako si ne u mogućnosti da zapravo koristiš materijal koji je ekološki, koji se lakše reciklira, tako dalje, znači ti dolaziš u problematiku koje ćeš ti materijale da koristiš, gde je štampa jeftinija, gde je štampa skupa. Na kraju se dolazi zapravo do ideje ili ćeš nešto napraviti ili nećeš napraviti. I sad to je taj moment koji sam ja imala sama sa sobom problem, gde kao ja znam da tu ideju koju sam zamislila ću najbolje da prikažem po mojim nekim parametrima na materijalu koji nije ekološki. I da li ću ja sad da se odreknem te ideje ili ću tražiti alternativu za taj materijal. A opet, ako nađem alternativu za taj materijal, moram da razmišljam o transportu, moram da razmišljam o pakovanju toga, moram da razmišljam koliko puta ću moći da ga izložim, koliko je on održiv i tako dalje. Tako da, mislim da tu igricu i dalje ne mogu da rešim, da jednostavno me možda i opterećuje trenutno da razmišljam o materijalima koje biram, da bi mogla to da svrstam u neki ekološki pristup. A pokušavala sam i imala sam tendencije da isključivo budem zero waste, da recikliram, da reupotrebljujem, da idem na drugi kraj grada, da pozajmim iz fabrike, da apsolutno sve uradim, da ne dođe do dodatnih kupovine ili dodatnog prljanja, ali zapravo mislim da sam u tom kontekstu, da sam moguće odustala zapravo od takvog pristupa. Negde možda zaključim i tu tražiš neki balans između mogućnosti, realnosti, materijalnog momenta i svega. Zašto je to meni bitno? I to je sad opet uloga kustosa kao medijatora. Meni nije nužno da umetnici baš poštuju sve te principe. Postoje, da tako kažem, umetnici koji su preuzeli habitus čak ekoloških aktivista, koji uopšte više ne putuju avionom, koliko god je to moguće, koji, naravno, vode brigu apsolutno o svim aspektima svoje produkcije, u svom životu, načinu na koji žive i koji se odnose prema spoljašnjem okolišu, što bi rekli, životnom okruženju. Dakle, to je nešto što je vrlo specifično. Postoje umetnici koji tu baš precizno vode računa o svim tim aspektima. Međutim, ukoliko se radi o produkciji određenog rada, ukoliko ti želiš da potenciraš nešto što ima određenu poruku, ja tu ne bih postavljao tako stroge i rigorozne granice, kao što bih postavio u slučaju kustoske produkcije i izložbe. To su mi dve različite stvari. Mislim da je to, ukoliko ti želiš, na primjer, da skreneš pažnju na neki problem otpada, ja nemam ništa protiv ukoliko se nagomila čitava terasa sa plastikom i sa milion skupljenih proizvoda od plastike koji zagađuju, koji ne mogu da se lako recikliraju i tako dalje. Nego bitna je poruka. Bitna je poruka, a u slučaju ekoloških, da tako kažem, materijala ili boje, postoje naravno i one često oznake za boje koje su, da tako kažem, eco-friendly, ali često mogu da budu, da slobodno kažem, i prevari. I to je problem, to je greenwashing, u ovom slučaju green ili greenwashing je prodaja proizvoda sa tim etiketama, sa tim ekološkim etiketama, često je samo jedna kamuflaža takozvanog zelenog kapitalizma. A s druge strane, ukoliko se štampa na zaista materijalima koji sam ja našao od nekih projekata koji sam radio, koji su zaista jako dobri za reciklažu, koji su biorazgradivi i slično, paradoksalno je, oni su mnogo skuplji. Tako da tu dolazim do tih dilema realnosti i ona opet marksističke pozicije koje ja stalno zagovaram, šta je zapravo naša baza, šta nam je ekonomska baza u umetničkom sistemu koja može nešto da pospeši, poboljša i da razvije svest o neophodnosti brige o svemu ovome o čemu pričamo. Pa da, mislim, iz te pozicije, rekao si iz konteksta muzeja, da pa ako ti krećeš s
neke kustovske perspektive, iz neke institucije. Mnogo je, ja mislim, praktičnije da se krene od institucije kao umetnicima za rešavanje pitanja štampe, čega god propratnog materijala, izložbe ili same produkcije, nego krenuti od individualnih umetnika koji zapravo imaju neka sredstva ili neke mogućnosti ili neke ideje i svašta nešto se mora poklopiti da bi došlo do neke produkcije, ali apropo svega toga, mislim da uopšteno razmišljati samo o tome uopšteno razmišljati o generalnoj promeni, da li recikliramo, kako se mi osjećamo, bi se vratila na početak tvog pitanja, prirodno, neprirodno, da li smo antropocentrični, jesmo, ali gde ja uviđam najviše taj moment. Dakle, ja kad sam reciklirala maksimalno, mogu da kažem da sam apsolutno svaki svoj minut davala za to da prosto uradim svoju misiju. Sad kad je prošao neki period, kad razmišljam o celom tom procesu, ja zapravo vidim da sam se ja samo dobro osjećala. I da je to isto jedna jako egoistična, kad kažem egoistična, ne mislim izuzetno loše, nego prosto kao neko stanje stvari kako ja to vidim. Ja sam se dobro osjećala, ali da li sam ja mislila da moja promena što ja recikliram će nešto uraditi, nisam mislila. I sad, uopšteno, motivacija za tim je jako diskutabilna, pogotovo do ovog momenta kad mi non stop pričamo o tome da li je greenwashing, da li nije greenwashing, da li je ovo, da li je ono. Pitanje je koliko mi vidimo da su te promene moguće. Uvek gledamo da li će tamo negde se desi ili ćemo da imamo neki bunt, kad budu kompanije, aviokompanije, one prestale da uništavaju planetu, onda će da ima smisla da jedna individua. Mislim, opet je pitanje toga kako mi sebe posmatramo u sistemu. Da li posmatramo sebe kao jako malim i nebitnim za sve te promene ili mislimo da svaki doprinos može nešto da uradi. Ja mogu da kažem da jesam skeptična sa tim da ja ako recikliram ću napraviti neki ogroman bum ili 10 ljudi oko mene ako reciklira, ali sve te neke stvari su zapravo kulturološke. I kada razmišljamo o reciklaži ili razmišljamo o otpadu ili tako dalje, to je pitanje društvenog i pitanje otvorenog. Đubre je javni problem, nalazi se u javnom prostoru, znači nije stvar da li ću ja kupiti 3 kese keksa ili neću kupiti, da li ću kupiti u papiru ili ću kupiti u plastici, znači prosto mislim da je stvar toga da opet ne mogu da se izdvojim kao neka individua i da kažem ja ovom sistemu ne mogu da priđem nikako, nego se za tu problematiku mogu postaviti druga pitanja. Dakle, kako mi na to sve gledamo? Da li želimo da nam smrdi vazduh ili ne želimo da nam smrdi vazduh? Da li je to pitanje sad da ja verujem da će meni život biti kraći u Srbiji zato što vazduh smrdi? Ne verujem u to zato što mi je apstraktno da razmišljam o tome, ali mogu da razmišljam na dnevnom nivou da mi smeta najiskrenije što vazduh smrdi. I da krenem iz te pozicije, pa želim da mi vazduh ne miriše i ne smrdi, nego da bude vazduh ono što treba, nevidljivi, nešto što mi daje život, ali ga ne uviđam na druge načine. Tako da, možda zapravo etiketiranje tih problema dovodi do odbojnosti razmišljanja o tim problemima. A to naravno čini i propaganda i mediji, i greenwashing i sve moguće, sva moguća sredstva komunikacije koje dolazi do nas, kao neke velike publike svih tih promena, ali mislim da je opet to stvar percepcije. I opet stvar toga da priroda nije tamo negde, nego je priroda i ovome, koliko ne izgledala kao neki prirodni kontekst. Pa jeste, to je velika dilema svakog pojedinca, koliko može da uradi, koliko može da doprinese da se na globalnom nekom nivou
uspori makar taj proces klimatskih promjena. Ukoliko bi pitali Naomi Klein šta može pojedinac da učini, ona bi rekla ništa. I to je vrlo jedan eksplicitan odgovor, jedan vodeći teoretičarki da se bavi tim problemima i zapravo pojedinci, osim neke osvešćenosti, osim podizanja nivoa svesti umrežavanja, ne mogu ništa da učine. Čitav sistem je takav da je okrenut ka favorizovanju globalnih omnivora resursa, kako ih nazivaju teoretičari, dakle oni koji prave najveća zagađenja i oni čine 90 i više posto svega što zagađuje planetu, tako da pojedinac je tu samo, da kažem, jedinka koja može da razmišlja osvešćeno i može da pokrene neki lanac i može mnogo da učini koliko dobije veliki glas i vidljivost u javnosti kao neki aktivisti. I to može da pokrene određene lančane reakcije, ali čini mi se treba locirati prave probleme i ko su pravi zagađivači i koji je razlog društvenog sistema, upravo kako god ga definisali, koji upravo samo isključivo juri za profitom, generiše sve ove probleme koje se održavaju na ugrožavanje životne sredine, pogotovo i života na planeti. Dakle, to je ključna distinkcija između mogućnosti i nemogućnosti pojedinca da deluje, iako je smatram da je nužno delovati, da je nužno imati neku barem svest i poziciju. Pa, slažem se. Mislim, to je neko slično viđenje, ali jednostavno mislim da se opet svodi na... Imam osjećaj zapravo kad pričamo o ekologiji, odnosno o svim ovim temama, da kao da se vraćamo u prvi razred osnovne škole. Šta ja, šta je to, šta je baš, i tako da. Jer ako uopšte pričamo o tome šta se kupuje, kako se zagađuje i tako dalje, dakle, mi zapravo preispitujemo da li mi uopšte kao čovečanstvo se i dalje ne znamo da uradimo neke najprostije i praktične radnje. I ako ja razmišljam, na primjer, o pitanju ekologije, meni je ekologija praktičnost. Dakle, ako mi nešto ne treba, neću kupiti. Ako sam nešto iskoristila, složit ću i odložit ću. Prosto, to su neke stvari koje u raznim faktorima života mi primenjujemo, a onda kad je u pitanju naš habitus, da li primenjujemo. I sve se svodi da li želiš ili ne želiš u tom nekom smislu, da li želim da kupim nešto što mi nije potrebno, što bi kupila. Sad opet su to neki drugi spoljašnji faktori koji me navode ili me ne navode ili prosto u nekom brzom ritmu života ja želim da posjedam sve i da imam ovo bolje i ono, zapravo pitanje koliko meni tu treba. I onda kada opet pričamo o toj nekoj univerzalnoj temi šta je nešto što je ravnomerno, što je izbalansirano, pa zapravo mi pričamo o nečemu šta je nama stvarno potrebno ili nije potrebno. I tu su sad opet ti neki granični momenti koji svako to mora da nađe. Sad, opet je pitanje da li neko to želi da nalazi i prosto upadneš u mašinu savremenog života i živiš tako i kupiš to sve i da posle dolazi do, kako da kažem, do neke rekapitulacije šta ti možeš drugačije ili ne možeš, šta ti stvarno potrebno i nije potrebno. To je opet pitanje kulture, ja mislim, i edukacije. Ali od toga sve kreće. Dakle, kažem, opet se vraćamo u neku osnovnu školu gde pričamo o osnovnim nekim načelima života, suživota sa drugim ljudima, sa drugim bićima, ali tu uvek dolazi nove problematike i nova pitanja i uvek nešto zapravo preispitujemo da li je moglo ovako ili moglo onako i sad ćemo pričati o nekim materijalima, zapravo zna se zbog čega i neki materijal nastao i kad je nastala plastika i kad je nastala alternativa za konoplju i za ovo i za ono, mislim, prosto sve je imalo neku dozu praktičnosti, ali gde je to otišlo sad? To je taj moment gde se ne gleda nešto na tuže staze, pa se onda vraćamo 3 koraka unazad, jer kad smo došli do te tačke koja je možda neka tačka pucanja, moramo da redefinišemo nešto u prošlosti. Mislim da se oko toga sve vrti, ali to je... Da, to ja gledam na nekim teorijski način, koji su to momenti koji su doveli do tog velikog ubrzanja, industrijske revolucije, gde svi ti, što smo na početku pričali, izvedeni proizvodi, ljudske ruke, sve to što je veštačko, artificijalno, ali tako što bi se reklo da su izvedeni proizvodi,
su počeli da prave kočnicu u nekom balansu o kome ti govoriš, koji su počeli da ugrožavaju život, koji su počeli da stvaraju zagađivače, polutante, kako god hoćemo da ih nazovemo, da proizvode jednu drugačiju klimu. To je meni ključno. Opet, ja bih negde sumirao ovu moju poziciju time što zaista smatram da ne može da se svede čitava ova ekološka, ekosocijalna kriza. Obično kažem da to nije samo ekološka, to je ekosocijalna kriza. Ne može da se svede na interes čitavog čovečanstva, zato što ne postoji zajednički interes čitavog čovečanstva, će uvek biti podela na one koji imaju i na one koji nemaju, na one koji imaju i želeće još više, i da ne banalizujem priču, ali u teorijskom smislu to je jako bitna podela po svim rodovima, rasama i tako dalje, gde postoji potencijal za eksploataciju. I ta eksploatacija će se uvek i kontinuirano vršiti dok god postoji ovakav vid kapitalističkog sistema. Dok se taj neki sistem ne preobrazi, ne preoblikuje u neki drugi sistem koji će više brige povesti o suživotu i unutar ljudske zajednice, a onda potom u mogućnosti suživota sa istovremeno, još bolje istovremeno, a pozitivne tendencije što su već neke zemlje, na primjer u Latinskoj Americi, u svoje ustave uvode i prava životinja, uvode neživi svet kao kategorije. Dakle, postoje pomaci i u tim artificijalnim, kako bih rekao, tvog rečnika, veštačkim tvorevinama, koje su ljudi konstruisali da bi negde okarakterisali svoje društvo i način na koji će ona da funkcioniše. Izvan prirode, a opet unutarnje. Pa opet je pitanje koje je meni zanimljivo. Dosta ima tendencija da se radi na tome da, na primjer, jedan prirodni ekosistem bude održiv, da neka populacija ne izumre potpuno, nego zapravo da se radi na poboljšanju te populacije i tako dalje, ili čuvanje nekog ekosistema poput obnavljanja reka, nekih drugih šuma i tako dalje, ali opet je meni zanimljiva ta pozicija kada se mi bavimo time i da li mi zapravo tu prirodu želimo da održimo jer je ona nam potrebna, baš taj se. I sad opet je to pitanje na početku da, opet se kreće iz te perspektive, ako mi sad razmišljamo u jednom trenutku i da se desi neko ogromno osvešćivanje ovde, aha, pa jako je loše da imamo reke koje su isušile, ajde da nešto uradimo, uradit ćemo iz perspektive zato što nama treba voda, na primer. I to je sve, mislim, to je taj suživot. A sad je pitanje koliko nama vode treba i zašto. Ako nam treba za 500 fabrika Coca-Cola, onda teško da ćemo te reke moći da povratimo na taj nivo, da bismo to mogli da izvedemo. Tako da opet se vraćamo na to koliko nam je čega potrebno i zašto nam je potrebno. Ali mislim da to pitanje, kako kažem, meni to u isto vreme jako banalno pitanje i jako kompleksno pitanje. Jer ako ja uzem sad i popijem 10 ovih čaša voda, trebalo je 2 i imaću problem. I to je to. Ali problem vode i nedostatka vode se nameće kao ključni problem i sada mnogi teoretičari smatraju da je voda, da tako kažem, zlato 21. veka. Ono što su nekada bili u 20. veku ratovi za naftu, sada će se voditi za vodu, zato što je nestašica vode već problem maltene 1/3 čovečanstva. A predviđa se da će uskoro biti za 50 godina 2/3 čovečanstva nedostatak pijaće vode. Dakle, sve su to fenomeni koji imaju globalne reperkusije, da tako kažem, koji mogu da utiču i na buduće egzoduse, na buduće migracije, na sve što može da negde redefiniše način života na planeti. Tako da ulazimo u kompletan set problema koji možemo da zaključimo da nam perspektiva nije sjajna ukoliko ne vodimo dijalog, ukoliko nismo svesni da je nužan dijalog u svakom pogledu. Ja imam sad pitanje koje nema nikakve, mislim ima veze zapravo, ima veze, ali je ovaj presek stanja. Kako je, pošto smo pričali o crnom labudu, ja sam čula od tebe da si ti vidio crnog labuda, gde sam ja bila zapanjena, kao da sam samo ja imala priliku da vidim crnog labuda. Mene sad zanima, na primjer, kad si ti vidio crnog labuda, kako si to doživio? Ja sam, to je ono što mi sad kao svako različito doživi,
Ja sam prvo gledao 5-6 labudova ide na jednoj morskoj obali, na Grčkom ostrvu, kao što smo konstatovali. Sama ta slika mi je delala za početak nadrealno. A onda mi krećemo često da učitavamo to ono što je svojstveno, te neke antropomorfne ili već kakve simboličke oznake, ušto ti eto imaš zmaja kao čest motiv. Sad mi tako eto nešto dodatno učitavamo, pa to je crni labud, pa tu su čitave priče koje se ispredaju oko crnog labuda, opere i tako dalje, da ne navodim sve moguće reference. Meni je on izgledao kao predvodnik jednog čudnog, da tako kažem, jata ili kako bih ga nazvao, labudova koji negde ima vrlo jasnu svoju orijentaciju i kreće se od jezera ka moru i nazad i ima svoje puteve i svakodnevno sam ih gledao kako u određenom poredku se kreću i sve mi je delovalo potpuno, opet da kažem, najbanalnije prirodno.